provodiš svaki dan, kad ga upoznaš, razumeš i kad mu vidiš reakcije. Recimo ja, Anđela, ono, Anđelino ponašanje u ponedeljak. Nije bilo kako treba, naravno je sve to primjereno, ali je bilo iskreno i dobro. Izašlo iz nje, izašlo iz nje. Znači, nisam ja rekao ništa tu za nije ništa bilo fake. Anđela nije sigurno, ali ono je bilo sad, ne, to su njene reakcije, prirodna reakcija. To su njene reakcije, tako je. Ali hoću kažem, neko će reći, ona je to radila, igra reality, glumi žrtvu, ne, ovo. Ne, ona je prosto manje bilo fulina. Zašto, je... evo, sad ću ti ja reći zašto bi si dovoljno lepo. Zato što je djevojka propala i fizički i psihički. Sjećate li vidjeti kako je ušla lijepa i to sve? Da. Ugledaj samo sad. Prošle godine je bila... Pa dobro, meni se tu nešto nije drastično promenilo. I to se promijenilo. Ti ona Juli si dobro zapazila. Nasrede, čekaj, fulirati. Veruj. Imala je te neke bubuljičice i na početku, dobro, to sam i tad rekla. Fulirati kad nešto rade... Možda je bila malo tamnija, bude... možda je pobelela malo. Fulirati kad nešto rade, one rade u njihovu korist, tako? Da. Da, ona sve radi protiv sebe. Ne samo ona, ne samo ona. I oni, ali ona pogotovo. Znam, ali recimo, eto ti, ali čekaj, zar Zorica? Zorica, bukvalno, znači njena jedina priča je da je ova foliran devojka. I da je folirant, i da je folirant, i da je folirant, i zapela kopijem to. Eto, to ti je Zorica, pa šta sad da ti... Ma ne, naravno, gusti, kažem, jebote, evo ona, znaš, ne možeš kopijem to da se držiš nečega, znaš, i da forsiraš, i da forsiraš. Čekaj, bre, apsolutno zdravo razumski kad gledaš, pa nije devojka folirant, devojka se sebi usralo život. Dobro, nije, znači, dobro, ali prošle godine je bila folirant, to ti je 100%. Levo razač. Pa dobro, ne, nego se nije pojavio prošle godine Zvezdan Slavnić. Se pojavio dobro, prošle godine, ali, prošle godine mi se desilo. Znaš šta ti to forsiranje? I nije ni ona znala možda ti... šta ću raditi. Dobro, ali to forsiranje mora... ne smetilo se pogazio. Pa dobro, tako je vaspitala. Ali dobro. Stani. Nisu nju vaspitavali roditelji drugačije. Koja je stvarno razmišljala o svim tim stvarima, da je razmišljala, ona bi rekla. I da, ja da sam sad moralan, da sam iz takve sredine, a ja sam, ali dobro, ja sam muško. Da sam žensko i da sam iz takve sredine kao ona, ja bi u mojoj glavi imao, pa stani jebote, koliko god mi se taj čovjek sviđa, ne smijem, sklanjam se njega, sutiram ga kraj. Nema obraćanja, nego je ona ušla, devojka, prvo večer sat, čovječe, prvo večer sat vremena pričala o njemu, samo jebote. Sad vremena pričaš o Zvezdanu Slavniću, to je dokaz da će ga, pa posle simpatičan si mi ovo ono, mnogo je to... Ali ajde, ako ga je i pikirala, pikirala dobro, ga je zato što je se svidjela, a ne zato što hoće da radi igra reality. Ona devojka prošle godine je bila treća, nju je ništa ne svidjela. Da, ali onda znači da nije razmišljala o svom moralu i da je njen moral automatski prodan. Da, razumiješ. To je, zato ti kažem. Ali reali da je ovo djeje tip muškarca, jer joj se prije sviđao Frank, koji nikako je veze nema s njim, Matea. Da. Znaš šta je najjače od svega? To ti mora svi. Jebeno klinka, brate. Ja vidim i njene fore i to, njen humor, neke smicalice. Još uvijek ona ne zna. I real, ona ima 24 godine. Znaš, to je vlada, nego je mi nešto tretiramo, gledamo kao... Ne, e, to, zato što su ljudi dopustili taj njen stav. Priče, tako, znaš, ona to kao prepotentno i ona se tako nametnula. Zapravo ti kad je sagledaš, kad ogoliš to, znaš, to je prije jedno dete koje nema pojma o ništa o životu. Da, e, sad, ti, na tebi je da će se dopustiš da ti to dete drži neka predavanja o životu. I to je to, da. Jedu dobro, ona je držala prošle godine. Pa meni ne bi mogla, ja sam odmah rekao da meni nije ništa. I sve to što je držala prošle godine... Ni to komentarisanje, ni ništa, to meni nije wow. Sve što je držala prošle godine, šutno to, razumeš? Čekaj da prođemo u friends moment, ne? Prošlo. Ništa mene ona nije fascinirala, znaš, ne može me fascinirati neko ko, mislim, po mom mišljenju ništa spektakularno nisam čula od nje. Ni Litić. I ti, ni pametno, ni mudro, ni ne znam ja šta. Dobro, ona je, znaš, ona je prošle godine skapirala tu šemu kako treba da udara, to je radila i tako je to i bilo. Jer, osuđuješ gruju, mimu, ovo, ono, da, bila si najbolji drugarice Dalili. A sad se to govori kad je ona bila najbolji drugarice Dalili. To treba da ti već, ja sam i tu, čim je ušla, ja sam rekao, kako ti, koji moral ti pričaš ženom, bila si... Sad to ne treba nikog osuđivati, može ti se isto odesiti, vjerujem mi, kako ga pričao. Da, bila si najbolja drugarica Dalili. Upravo to. Znaš šta, ja, moj stav je, sam vrlo sličan, ja još ovom,
To ja neci govorim, međutim, razumiješ, eto, neca je došla do toga da ima, čekaj samo, ne znam šta hoću kažem. Da je došla do toga da ima čak i aritmije. A znači, zašto bi se ja nešto pretjerano nosila u te njihove našu tuđu? Ono je neca iskreni, takav je, ja bi to... Takav je srčanje, ali preteruje. Ja to ne mogu da objasnim. Moj stav je, apsolutno to, boli me bre ubo, znaš, ono mogu da propagandarišem nešto što primetim, što mi zapara uši ili što mi nešto onako prođe kroz... Nisu ti iz kuće, razumiješ? Naravno. Da bi sad tebe to nešto pogađalo je da ti moraš se osjećao s njima. Pogađa me uopšte. Prokomentariš? Moj stav je da ću sve to da vidim 10 dana pred kredijenci. I što kaže, što mu je rekao i Nikica, oni će svi da odu, razumeš? Tako. Hanović i što... Pa ne verujem baš tako, ali... Ana oće, ali... Zezan će... Mada dobro, Neca ima isto neku drugu teoriju, ali dobro. A Mikica, kao Mikica, o njemu tek da ne pričam, bolje da ne pričam, o njemu jer mi se digne odmah pritisak. To je njen drug, nemoj da... Da, bolje mi kura su idu, bolje da ne pričam o njemu. Nije onaj drug. Šalim se. Ja sam to rekla i kod osnovna na radiju, u intervju i ovdje. Kakav drug? Muva je drug. Mikica prijatelja, kažu.